Čudne stvari se dešavaju u kući Pešića posljednjih meseci. Sad se dešava što se... Izlomi crep. Nestalo će ti ovce. Izlomi crep, ovdje lomi. Kad ga tražimo ovdje, nema ga. Kad otidemo, nam troši. Otude. Ovako svoju ispovest započinje Blaško o svom strahu. Već neko vreme na krovove kuća porodice Pešić, što na glavnu kuću, što na pomoćne prostorije, pada kamenje, ruše se crepovi. Ne znaju jednostavno ljudi šta se dešava. Da li su u pitanju nečastive sile ili je možda nešto drugo. Bilo kako bilo, kako kaže ovaj domaćin, kamenje samo leti. I ti je kamen razgore. Ti je kamen razgore što je gađan. Pa skoro. Ne može se vidi uopšte. Kamenje kao iz vazu odlazi. Kao iz vazu. Ti kažem što je zasedano sve tu. I oni i mi. I ne može ga uvanimo i može. Jedino u šta može da sumnja sada je da se pokojna Milunija javlja. Kad bi se ona povampirila, ona bi se vas vampiri. Odva. Odva se povampiri. Do 40 dana da se povampiri. A ja sada čisto sumnjam, to ne verujem. Možda postoji viša sila. Nisam siguran i u to ne verujem. Ali ka menje dolaze nigde šumka da šušnje. Nigde šumka da šušnje kamenje. Kamenje padu. Posle ovih priča, Blagoje, njegov unuk i sin, od straha ne izlazi iz kuće kad padne mrak. Čuvaj Bože, mene stravata, ja ti kažem pošteno tako. Pošteno. Tebi se tata, prošu noć, alaju na gore, alaju na dole. Sad ovako to što je deda rekao, malo jeste tako, čim je mrak, malo je strašno, ovako danju nije. Meštani Crnoklišta su čuli za ovu priču i kažu nije baš tako bezazleno. O čemu se radi stvarno, ne bi znao da vam kažem. Verujte mi. Znači, mogu da verujem, jer ta priča sigurno se ne bi prela da nema neke istine. Blagoje redovno obilazi grob svoje supruge. Nada se da ako je i nešto zgrešio, da može dobiti oproštaj. Iz Crnoklišta, Zoran Radenković, Televizija Pink.